Zašto me zaboleo zub? Odjurim u dom zdravlja, kaže sestra, kaže, gospođo, imate li zakazano? Kažem, nemam, ali imam užasnu zubobolju. Kaže, ona, razumem ja vas, ali, kaže, ne može bez zakazivanja. Kaže, četvrtak, 7:30. Kažem, čekajte, kažem, danas je petak, reko, to je tek za 6 dana. Kaže, sledeći. Sve sam probala, sve. Acisa, aspirin, Andol, Ambol, kafetin, Analgin. I sad, što vam kažem, bilo izvesnih rezultata jedino sa domaćom šljivovicom. Dođem u četvrtak, uletim u dom zdravlja, još što me boli. Kažem, ja imam zakazano. Kaže, vaš doktor, kaže, više ne radi, kaže sestra, kaže, otiše u privatnike. Kažem, pa šta sad da radi? Kaže, pa možete da zakažete, kaže, kod drugog zubara. Kažem, zakazujte, molim vas. Molim vas da kaže, dobro, kaže, sledeći četvrtak, kaže, u 7:30. Šta vam kaže? Nedelju dana sam bila mrtva pijana od ove šljivovice. Mislim, lečila sam se, užno me boja. Posle nedelju dana dođe četvrtak. Dobro jutro, kaže, izvinite što vas, kaže, uzevira, kaže, evo, donese malo kafice, rekao da se poslužite. Nisam htjela da smetam, vi rekao ste da danas navratim, pa ako doktor, užno me boli, nije preterano zauzet, kaže, umete i, kaže, vi da čitate, prekinu me sestra, šta ovde piše? Pogledam lepo, vidim, stvarno, umem da čitam, piše štrajka. Kaže, molim vas, kažem, ja umirem od bola već 2 nedelje. Kaže, žalim slučaj, ali štrajk je štrajk. Primamo, kaže, samo hitne slučajeve. Sad čeka, glava mi je polako otiže. Se vidi, malo, se vidi da mi je već oteklo. To je dobro. To je jako dobro. Rekli mi kad bude ovako malo veća, mislim, veličine lubenice, onda se računa da je hitan slučaj i onda je sve okej. Joj, taksi.